da objasnim razliku u side mountu između džudžice i MMA i taj side za MMA. Pošto ovaj, da kažem, to je neki zaštitni znak CDS-a, taj side i taj ground and pound. Znači, prva stvar koju radi najčešće odavde je most. Ja moram njemu da neutrališem most i mogućnost da uradi most odavde. Meni ako je težina ovde, uradi Dragana most. Ajde, most. Tako je. Odlično. Nebitno, šta god da uradi, moja težina, znači logika neka je, moja težina se nalazi njemu ovde gde on najjači, radi se o most na prazno, znači ja ne smem tu da ostanem. Znači svu moju težinu, šta god da radim, ja moram da dođem ovdje. Radi most, Dragane. Aj dalje. A još jedan. Ja još jedan. Znači moja težina se trenutno ne nalazi na njemu. Može da radi ovde preko sutra, da se umara, sve što radi nema smisla. Prosto, kada god dođem ovde, znači težina opet, osjetiš težinu malo. Da, kako da. E, tako, znači, ja ne ležim na njemu. Znači, moja težina se spušta dole. Čujete disanje? Kako diše? Sad gledam dok neće. Tome i poenta cijela jeste smešno, ali tako treba da se radi. Ovo, svu težinu koju dobijem mora da premeštam ovdje. Znači, hoću ciljano ovde da se nađem, ovde, i sva moja težina je ovde, ne ovde, ovde. Čim krenem da udaram, njegova defanziva krene da se brani, to meni otvara mogućnost da pomeram kukove što više tu. Ja udaram, udaram. Popravke ruku, ova ruka ide što dublje, hvatam sebe iza i zatežem. Noge, što šire tu. Opet krećem da udaram, udaram, udaram. Ovde i da radi most, radi most. Tako, može opet da ga radi, da opet, ja samo popravljam svoju težinu i udaram i dalje. Znači, on se brani, ovo smo rekli, ka sebi, za glavu, on se brani rukom, normalno, posle određenog vremena, krenut će da reaguje time, ili što će da brani sebe, ili će da blokira moju ruku. Znači, to su dve vrste obrane koje može da radi, ili će da se pokrije preko glave, ili hvatam za ruku, u tom slučaju, dve stvari. Ili gurnem tamo i ubacim, ili ako nisam pretjerano fleksibilan, ubacim plokire biceps, znači ulazim ja unutra, hvatam, guram i tu, znači bukvalno sednem. Za početak njegova ruka treba da bude tu. Radom, lagano, mali je pokret ovo. Čim dođe do ovde, povučem ka sebi, zamenim noge i ostanem ovde. Težina je i dalje na njemu. Popravljam, udaram, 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 udaram. Kad dođe, hoće glavom da se brani upravo što on radi, odvojim i guram tu. Lakat, kako se radi, znači lakat se ne radi ovako, da mi treba pola metra u vazduhu da bi ga udario. Znači guram glavu i pustim da prokliže ovo. Znači guram i pustim lakat da pokliže tu ili u ovom slučaju pored oka tu. Naravno, akcent je dalje na težini. Tu, tu,